Ko je najveći Srbin proteklih decenija? Radovan Karadžić. Da li Slobodan Milošević, da li Radovan Karadžić, da li Ratko Mladić, da li Vojislav Šešelj, da li Čeko Dačević, da li Milo Đukanović je možda veći Srbin od svih vas? Pa vidite ovako, ja znam informaciju jednu, pouzdanu informaciju, par dana pre hapšenja Radovana Karadžića, da je Milo dao izjavu, ne bi volio da se nalazi, pitali su ga, šta bi radio da se nalazi Radovan Karadžić u Crnoj Gori? Odgovorio je, ne bi volio da se nalazi u Crnoj Gori, a ja ga ne bih hapsio. To je rekao Milo Đukanović. Da. A da li je možda Milo Đukanović, s obzirom šta je sve preživeo? Više je Srbin nego Tadić, to mogu da vi kažem. Milo Đukanović? Da. A možda je Milo Đukanović najsposobniji Srbi našeg doba. Pa vidite ovako je neko 20 godina na vrhu političke scene, znači vredi. 20 godina. Ta opozicija koja je u Crnoj Gori, to je jedna prevara.